Nedavno su se predstavnici udruženja poslovnih žena Timočke krajine vratili iz Praga, gde su predstavile svoje proizvode, kao i samo udruženje ljudima iz dijaspore. Jedan od ciljeva je bio i naći buduće saradnike. Nekoliko godina naše udruženje konkuriše kod Ministarstva spoljnih poslova, to je Kancelarije za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Znači, apliciramo za njihove projekte kad budu oglašeni i ovom prilikom smo dobili projekat da naše udruženje predstavimo u Pragu, znači našim ljudima iz dijaspore, da pokušamo da nađemo znači saradnike za naš budući rad, da li u vidu kupaca, da li u vidu zajedničkih ulaganja koje nadam se da će uslede posle ovog našeg sastanka u Pragu. Pa bilo je tu različitih proizvoda od zimnica, slatkih, slanih, meda, ručnih radova, umetničkih dela, tkanja, svega. Znači sve ono što naše žene rade. Imali smo pre toga jednu selekciju, znači 30 žena je anketirano, od toga 15 je izabrano koje će da predstave svoje radove. Prijem je bio odličan, a ovakvi susreti su dragoceni. Uvijek je lepo kad se ode negde i kad se sretnemo sa našim ljudima. Ja sam i tamo na sastanku rekla da svi ovi gradovi gde smo mi, imali smo već ovaj četvrti projekat sa Kancelarijom za saradnju sa dijasporom, uvek kad sretnemo te naše ljude, toliko nam ostanu u dubokom sećanju, ne znam, postanemo prijatelji i badava svi ovi gradovi da se vide kad bi to, kao što idu turisti, to nije to. Znači, kad upoznate ljude, kad vam oni predstave svoje zemlje i gradove gde žive sada, tek onda je to pun doživljaj. Znači, i tek onda možemo da vidimo kakve mogućnosti mi kao udruženje imamo tamo. Do sada su se predstavile u nekoliko zemalja. Imali smo predstavljanje našeg udruženja u Trstu, znači severnoj Italiji. Imali smo predstavljanje u Sloveniji, isto izuzetno dobro, u Austriji pre toga. Tako da je ovo bilo četvrto i nadam se da ćemo i dalje da sarađujemo. Stvarno imamo super saradnju sa Ministarstvom spoljnih poslova. Ovo udruženje postoji 5 godina, a ima 100 članova. Polovina je veoma aktivna. Imamo žena koje su od početka tu, imamo žene koje su se sad uključile, imamo neke žene koje nije im više to interesantno, prerasle su to, otvorile su svoje firme, znači, mada i kao i firme mogu da sarađuju sa nama, ali prvenstveno gledamo da im promovišemo, znači, i da budemo tu suorganizatori kad su razni sajmovi, znači, u našem regionu. Imamo, znači, uslužne i proizvodne delatnosti, tako da ima najrazličitijih, znači, delatnosti, počevo od ovog što sam navela, znači, i poljoprivredne proizvode, i umetnička dela, i ručni radovi, domaća radinost, neki stari zanati. Tako da je stvarno članstvo šarenoliko, ali izuzetno dobro. Naše udruženje nije toliko jako, znači nemamo neka, osim apliciranja za projekte i članarine, mi nemamo nekih drugih donacija, ali iz tog razloga, znači, mi pokušavamo osnovni cilj da promovišemo njihov rad. I ovi projekti su u stvari jedan od načina kako ćemo da promovišemo i da im tražimo partnere za njihove te delatnosti. Kako nam je rekla Dragoslava Đokić, predsjednica Udruženja poslovnih žena Timočke krajine, u planu je pisanje projekata, proširenje članstva, kao i više aktivnosti na sajmovima i prezentacije članica udruženja.